Ljudi, kosa mi je mokra, ali to vas ne zanima. Sad ću ja vama da ispričam nešto o polaganju, jer i vi znate da sam ja u tom problemu da ja idem u školu. Dakle, ja, konjina, sa 24 godine, ponovo idem u školu, skoro 25, u septembru 25 godina već. Ja sam moju školu završio još pre 7-8 godina. I sad su tu muke nastale jer ja moram ponovo da učim. Zašto? Jer konjina nije išao na vreme. Umjesto da sam dao 100 evra ili 150 evra za neku ratu, ja sam dao za grafičku karticu jer konje vole da igra igrice. Jer nije razmišljao unaprijed malo. Svi mi znamo da nama polaganje bitno u životu i sve, ali bilo je ljudi koji su nezainteresovani, koji ja, brate, baš šta će to meni, razumiješ. Pre neki dan baš pričam sa drugarom, ja njemu pričam, velim da idem da polažem, kaže meni ovako, meni to ne interesuje, šta će me, meni će žena, kaže da vozi, ja ne volim da vozi, meni to ne zanima. Koja bre žena? Ne mogu ja sebi da dopustim da mene žena vozi, to je poniženje za muškarca. Da je kaže, hej draga, možeš li me odbaciti do centra motorno? On kaže, ajde, odneću te. Nema toga. Nisam ja neki degen ili neko drugi od nas, pa da nisam sposoban da naučim. Dobro, morat će pasti na 10 puta sigurno. Ali nisam toliki degen da ne mogu da položim. Valjda. Ili da vozim. Možda nisam normalan, pa otkud znam. Sve je to počelo u januaru, ove godine u januaru, kada je meni moja voljena osoba donijela, šta? Knjigu. Držim ja knjigu u rukama i misli se, koliko je mrzim samo. Ja, posle 8 godina ponovo držim knjigu u rukama i čitam, učim. Kao da me to što zanima. A interesuje me. I to sam učio taj dan, zato što nisam imao interneta 2 dana, pa sam onda mogao da učim. Čak sam složio vešu ormanu. Keva se krsti, kaže, vidio ga složio vešu ormanu. Kaže, trebalo više puta da nestaje struje i to internet da nestaje, da malo više sređivao naš veš i tako to. Ne umem ja da čitam, ani da pišem. Zaboravilo se, ostarilo se. Ne možeš ti. Mene kada pošalju da produžim neke papire, transfernu, tako nešto, pa kad mi kaže tamo ona žena, ajde potpiši se tu, unes podatke vamo, ja se izgubim. Ne znam gdje živim, poslije, koja je ulica, otkud znam, ne znam, zabodem se. A što je najgore kad treba se potpišem, pa ja ne znam da se potpišem. Ja ne znam, olovku držati u rukama, ne mogu, nervira me to. I kad se potpišem, pola slova preskočim. Ili čak se potpišem, ali to na sve liči, samo ne liči na ime, to je to slovo. 2012. kad sam pravio ličnu kartu, ima jedna pločica ovako, ne znam da li to tako svuda u svijetu. Ima jedna pločica. I neka posebna olovka da mora se potpišeš, znaš. Ja sam tu potpisao, a to je bilo 2012, sad sam još znao da pišem nekako, ali taj potpis je išao ovako, to Vladimir oko prema gore nešto, ne znam ja. Ja ne mogu da pročitam to, pa kamo neko drugi. A kad smo kod tog polaganja, ja sam već bio nekoliko časova već mi se smučilo, bolan. Znači, dobiješ pitanje koje je ovoliko i ovoliko, razumiješ, 2 sa 2, 3 sa 3, treba ti 5 minuta da ga pročitaš. I kad ga pročitam, ništa ja to ne zapamtim, sve mi se tu pomuti, samo to vetar u glavi, ne razumijem ništa bre. Onda moram ponovo da pročitam to pitanje kako bi opet nešto razumeo. Dok ja dođem do kraja tog pitanja, zaboravim šta sam pročitao na početku. Razumiješ? I onda, a tek odgovori, kaže, pitanje je ovoliko, ovako, razumiješ, a odgovor je još duži. I kaže, još imaš 5-6 odgovora, pa kaže zakruži 2-3 koje su tačna, a odgovor je još duži od pitanja. Pa ti to sve upamtim. Nema više mesta na hard disku u glavi, procesor se pregreje, a grafički da ne govorimo. Grafička se, iako je overclockovana, ne pita se ništa, razumiješ. Prije nekako kad sam pisao neke tamo ljubavne poruke vamo devojci za neko iznenađenje, nema pojma, 2 sata ja sam to pisao, a u tom papiru, to je ovako na preklop, nešto u neku poruku se tamo kovertu, nešto nema pojma, 2 sata ja sam to pisao, a tu nema ukupno 10 rečenica. Pa sam 2 sata pisao, ne znam ja da pišem, bre ja to zaboravim, brže mi mozak ide od prstiju pa sve preskočim, zaboravljam. Čak sam to sve uradio sa jednom greškom. Neko slovo sam tamo zaboravljam, što nemam pojma. Dakle, ali polagati se mora. Zašto ja ovo sad sve govorim? Pa dok si još normalan, dok još nemaš te probleme, nemoj da čekaš zadnji čas ko ja, ko njina, razumeš? Ja sam otio zadnji voz sada, inače ja ne bi nikad položio, mislim ne bi nikad išao. Znaš kad dođe vamo žena, deca, ovo ono, nemaš ti vremena da učiš i još da imaš neke tamo probleme u životu, razumeš? Ne možeš. Nisu stari ljudi bili glupi. Kaže, 18 godina, mrš na polaganje bre. Mrš, treba ti možda to konj jedan u životu, da ne verglaš bicikli kad ideš na posao. Ili kod devojke. Nećeš devojku voziti na biciklu na rami ili na pak trageru. Nego ćeš u kolima voziti, ko pravi čovjek. Ja da sam imao položeno još ranije, ja bi još davno bio oženjen.
Jer ja nisam mogao da odem kod cura koji su htjele da se udaju za mene. I to je živa istina, ali dobro, bit će oženjen. Mislim, bit će oženjen, imam devojku, to znate i vi. Dakle, čim završiš školu, brate, ili upiši saobraćajnu školu i tamo odmah imaš i položeno sve. A ako te to ne interesuje, upiš neku bilo koju školu, sve ti trgovačka škola ne interesuje. Koji je mene kuvarstvo, šta je kuvarstvo, da ja ne znam ni slavnu vodu skuvati. Ko da je meni to interesovalo to kuvanje, boli me uvo. Svi mi tako, ovi današnji omladine, završava škola, ali boli uvo za školu, samo ti imaš školu završenu. Kad završiš školu, odmah na polaganje, kurac. Nema zebancije. Dok si još uvijek normalan, dok još uvijek možda pamtiš, a ne ko ja čekaš zadnji čas. Dođem kući iz posla, to jest ustanem ujutru 6, dođem oko 4 posle podne, tamo dok dođem malo da popričam, dok ručak se presvuče, malo pričam s devojkom, već 5 sati, ona ispred kuće zvoni, tu, ajmo, idemo, škola počinje, kaže, evo, ovi već čekaju, kaže, ajde, treba kasnite. Razumiješ? I onda od 5 do 8 me nema kući. Razumiješ? Ne mogu čak ne se okupam kod čovjek prespredim, razumiješ? Ne mogu s devojkom da popričam, dođem kući u mrak, odem u mraku, dođem u mraku. Zašto? Jer sam čekao zadnji moment, ja sad ovo pričam sve iz iskustva svog. Zato treba da polaže svako. Koliko god je teško, mora se. Za ona pitanja, majko mi. Kaže, preko 2000 pitanja imao u olome tamo saobraćajnoj stranici, kako se zove. Preko 2000 pitanja, od kojih će biti samo 40. Mislim, tako je u Srbiji. No, kod nas. Čudi me da ne bude jedno 150 veće pitanja, hajde, nek nauče ljudi. Pre je to bilo, kaže, sad kad kaže nekom starom čovjeku koji je položio pre 20 godina, jebote, kaže 2000 pitanja, kod nas je pre bilo 500, na testu bilo 20 pitanja, i ajde, teraj. Mislim da je tako bilo, nemam pojma. Ali, 2000 pitanja, od kojih su stvarno neka laka, a neka, to je sastav, to nije pitanje, to je sastav, bre, ovako pitanje, bre. Dok ga pročitam, oči mi ispadu na monitor. I na monitor svežba. A još kad sam bio na času, neki monitor, mali, prsmoljaj, pa kaj neki nešto. Ko ovaj moj ovdje pored, daj još manje od ovoga. Slova neka, tanka, sve se provide, moram oko da blejim u monitor, da blejim, bukvalno 20 cm od monitora da ja pročito. I šta se onda događa? Bolete oči, bolite mozak, ne možeš da razmišljaš. Kako da ja mrzim knjigu? Opet bi voleo da je ovako u knjizi da dobiješ pitanje i da vežbaš. Viš ovako. Mi svaki čas imamo test, stvari svaki drugi treći. Znaš, ovako bi bilo najbolje. Imaš pitanje, brate, zaokružiš i to predaš tamo i on ti kaže spoložio ili nisi. A ne, brate, jesi da to moderno kupiti, ali brate, boli oči, ne možeš gledati, ozračenje. Mislim, ja sam te bolesti, u stvari moje oči ne valjaju uopšte od ovih silnih monitora, od igrica koje sam preigrao. A kad odem na čas, posle napornog, fizikalnog posla u firmi, onaj mi trambura 2 sata o nekoj temi koja sigurno neće biti, neće ni biti, on sam čovjek rekao da neće biti, pa šta mi onda govoriš? On tamo blebeće, ja ga gledam, gledam ga, spava mi se, umoran sam, brate, cijel dan teglim džakove neke, ja bi išao kući, onda prilegnem, ali ne mogu, moram da učim, da slušam. Razumiješ? Ne možeš, konjina se umori. Ali cijela sad poenta ovdje, nisam što puno pričao o polaganju, ali cijela sad poenta ovdje je da treba odmah što pre ići. Ja sam tamo bolan, najstariji čovjek. U stvari ima da ženstvo koja je starija od mene, mislim. Ja sam na drugom mjestu. Sve ostalo su deca od 17-18 godina, bre. Ja mogu da im predajem polaganje. S mojim godinama. Tatko da im budem. Ali, cijela poenta sad ove priče je, znači ovo je sve iz mog iskustva što kažem i sve ovo tačno, da svako mora da polaže na vreme. Nema vremena, nema onoga, ima vremena, položit ću naš. Ne moram sad, nema toga, ima da ideš. Moje dete kad bude, ima odmah, sa 15 godina da polaže već, bre. Šta, kakvi 18? Odmah, mrš na polaganje u školu. Dok si još uvijek normalan, dok možda pamtiš. Tako da, ja se nadam da ste razumjeli celo poentu ove priče. Tako što sam ja ovako lepo objasnio. Jel? To je to.